sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Hrvatski fudbaler, 16-godišnji Valentino Družinec, preminuo je posle velike borbe u bolnici koji se leči od akutne limfocitne leukemije. Ovi mladi fudbaler iz Mirkovaca je bio godinu i po dana na lečenju. Iako je krajem februara drugi put bio na transplantaciji koštene srži, njegovo srce je prestalo da kuca. Njegova prijateljica Elma, koja se sa njim lečila na istom odeljenju, podijelila na svom Facebook nalogu emotivan oproštaj od svog prijatelja. Lepo spavaj dečače, odmori tamo gde ne boli. Sijaj jače kad pogledam prema gore. Napravi da slučajno krene naša pesma kad mi do pesme nije. Teže je bez tebe, ti si bio onaj kojem se srce uvek smeje. Hvala ti što si bio najbolji brat na svetu. Lepo spavaj, odmori, sad više ne boli, napisala je ona.